Dugo smo najavljivali, priželjkivali takav scenario i dočekali smo. Radnički u derbiju prvenstva u nedelju igra u Pirotu sa Temnićem iz Varvarina. Beli sada imaju samo 3 boda za ostatku odnosu na lidera i sami odlučuju o svojoj sudbini. Izuzetno važan meč, ali ne i odlučujući. Neka situacija koju smo negde priželjkivali, koju smo priželjkivali u momentu kad sam ja došao ovde, tada je bilo -7, sad je -3. Utakmica koja nam donosi to da pobedom možemo bodovno se poravnamo i onda da nastavimo tu trku za prvo mesto. Utakmica koja puno znači, ali koja neće sigurno odlučiti prvenstvo, ali posle te utakmice ima još 13 kola, prema tome jedna u nizu, nama izuzetno bitna, može puno da nam donese, nadamo se da ćemo biti pravi, nadamo se da, ne nadamo se, nego znam da će igrači prepoznati momenat, da će energija biti dobra. Nadamo se da ćemo sa tim stvarima i kvalitetom kojim posjedujemo izaći sa 3 boda. Trener Vidojević može da računa na najjači sastav, spreman je za sve varijante. Očekujemo da gosti igraju zatvoreni jer im odgovara i nerešen rezultat. Ja mislim da će to biti otprilike negde tako. Naš je zadatak i obaveza da se mi nametnemo na terenu, da mi budemo ti koji odlučuju, da mi budemo ti koji će da negde vode igru, ali spremni smo i na jednu i na drugu varijantu, spremni smo na to da protivnik može možda u nekim segmentima da nas iznenadi, ali generalno ono što znam jeste da kad se igra u Pirotu, kad se igra pred ovom publikom, kad je teren kakav je naša odlična mi stanju, mi smo ti koji odlučujemo puno stvari i dobro je da je tako i siguran sam da je tako i siguran sam da odnos snaga na terenu da će da bude takav. Sad, da li će to biti dovoljno za ono što mi želimo, vidjet ćemo. Veliki respekt prema protivniku, nisu sigurno bez razloga na prvom mestu, imaju samo jedan poraz od 20 utakmica i to je ono što nas negde poziva na oprez, ali opet nam daje dodatni motiv da pokažemo da smo u ovom momentu bolja ekipa. Futboleri Radničkog jedva čekaju početak utakmice. Kapiten Tolić ističe da žive za derbije. Igračima je dovoljno to da izađu maksimalno motivisani, nikakav drugi motiv nije potreban jer pobedom preskačemo maltene Temnić na tabeli i to je sasvim dovoljan motiv da izađemo u nedelju i da pruži svaki pojedinac ono što najbolje u tom trenutku može. Podrška sa tribina će nam biti neophodna i pozvao bih navijače da u nedelju u što većem broju dođu na gradski stadion i da nas podrže do nadamo se svi nove pobjede. Pored igračkih kvaliteta, beli su i psihički jaki. Kapiten Tolić ističe da ih važnost utakmice neće sputati. Tako se i pripremamo za meč da uđemo maksimalno motivisani, ali da ne izgorimo u toj prevelikoj želji. Mislim da u našoj ekipi ima dosta igrača koji su u svojoj karijeri igrali već ovakve utakmice i mislim da će svoju energiju da usmere u pravom, što se kaže, smeru, da to bude kako treba. Derbi susret Srpske lige Istok, Radnički Temnić, Varvarin igra su nedelju 31. marta od 16 sati. Nadamo se pred punim tribinama kao nekada. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu od 19 sati i 10 minuta.